svima, evo što sam u predavnicu, znači samo da me predavačica ne vidi, evo je tamo, nešto da me vidi, treba nekako da sakrim kameru, da prođem nekako tamo, tamo da skrenem, mislim, ono, gospođa me gleda, maga. Neku jabuku da uzmemo. Pa ne. Ajde, jedan pasir stavite. Evo, auč, čekajte, čekajte, Evo, evo ti pasoš. Pa što ga tako treskaš da ispusti na pukle kese? Da pukla? Ne. Ne. Samo mogu da se prebučem tamo. Imaš i mobilni. Šta, slikaš? Ne. Šta je to? Kako zove daš ovo? Poni. Poni? Da. Poni, poni. Imam dva. Jedan muško i jedan žensko. A ti baš voliš poni? To da. Sam primetila. Da. Dobre, imaš i dvije ulici. Džidža, biđe, broj. Sasvim moderna, broj, mačka. Pa, ne bude me uhvatiš da snimam. Hm? Snimam. Da ti možemo pričati. I bukvalno me pitala da li se ja zovem Poni samo sekund. Samo sekund. Račupala sam se sva. Ja ću odustati. Jer je tamo prodavačica, mislim. Mislim, ono, sakriću se ovde. Skontajte ovo, Poni, uzimaš papir, Poni. Bukvalno, ima ovdje tajna soba. Vidite crna vrata, foj. Tako čudno sam mislila da se sakrijem u tu tajnu sobu, ali nije bilo baš dobra ideja. Ne. Uzmem i da pucam. I mislim, Poni ima pajse. Pa ne. Ne. Kada mi jedan mali. Vidim. Kada mi je mali jedan. Pa što mislim da sam ja. Eni. Ako Poni misle da sam Eni, ja sam Eni, ja sam u Bosni i Hercegovini. Babi Teo, Dragon Ball, priznam. Priznam ću šuti. Moram brzo da ode. Kako sam otišla, da me podam vatica. Da se pivo kecelj. Da se pivo kecelj. A onda se neko crno kecelj. Sada mi je na mene je pogledao. Sad ću ovdje stati. Ja sam da snimam često. Ne snimam često zato što nemam baš vremena. Ono je prvi video. Koji ću objavit. Zamisli, vadiš ovaj džabo za WC i nađeš Ponija ko bi mogla tu da zamisli. Zamislite, nađem kolaturu, kako bi bilo sjajno. Dođe Eni da mi da kolaturu, a magre i da sebi kupi drugu. Eni, Eni, ti si glupa, Eni. Eni, Eni, Eni. Samo ako mogu da snimim. Voda vatica.
smo se trese kamera. Tup, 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 tup. Već ode za početak. Malo da se zezam. Idem gore samo malo.